Specijalizovano tužilaštvo Kosova uhapsilo je danas bivšeg šefa obaveštajne službe kosovskih bezbednostnih snaga i visokog oficira OVK u operativnoj zoni Lab Saljiha Mustafu, na osnovu potvrđene optužnice koju je izdao sudija za prethodni postupak specijalizovanih veća Kosova. Ovo je prvo hapšenje po optužnici specijalnog suda, a kako se navodi u saopštenju kancelarije specijalnog tužioca, odmah je organizovano prebacivanje Mustafe u pritvorski objekat u Hagu, gde će se bez odlaganja obaviti njegovo prvo pristupanje sudu pred sudijom za prethodni postupak. Inače, Mustafa je bio uhapšen 1993. godine i osuđen na 5 godina zatvora zbog organizovanja pobune na Kosovu. Na organizovanju i širenju OVK radio je u Prištini, Obiliću, Gnjilanu, Vitini i Kamenici, a potom je tokom 1999. godine vodio gerilsku jedinicu OVK dok nije uspostavljena operativna zona Labi Karadak. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Beograd spreman za razgovor sa Prištinom u Briselu, a da je zajednica srpskih opština nezaobilazna tema, javlja Tanjug. Zajednica srpskih opština je nezaobilazna tema i na tome ćemo insistirati, rekao je Vučić na pitanje novinara da li će biti sastanka u Briselu 28. septembra, s obzirom na to da albanski mediji tvrde da delegacija Prištine neće doći jer ne želi da razgovara na temu ZSO. Na pitanje šta Amerika predlaže po pitanju gazivoda, Vučić je rekao da još uvek ne predlažu ništa, jer tek treba da urade studiju izvodljivosti da bi to moglo da se vidi, ali da je svakako za Srbiju dobro to što se govori o podeli resursa. Po prvi put se govori o podeli resursa vodnih i elektroenergetskih. Mi ni kilovata nismo uzimali, tako da je vreme da počnemo da razgovaramo o tome, rekao je Vučić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je danas da kontradiktorna pisanja o spoljnoj politici Srbije pokazuju koliko je Srbija slobodna i suverena i istakao da je na to posebno ponosan. Svaki dan čitate potpuno kontradiktorne stavove. Jedni me napadaju i kažu da imamo loše odnose sa Sjedinjenim državama, sutradan me napadnu zato što imamo dobre odnose sa Amerikom. Jedan dan kažu da smo sluge Evropske unije, sutradan kažu da previše antagonizama imamo sa Evropskom unijom. Jedan dan kažu da smo ruske marionete, drugi dan da nam je loša saradnja sa Rusijom. Kako god okrenete, to pokazuje samo koliko je Srbija nezavisna i slobodna zemlja, istakao je Vučić. On je to rekao odgovarajući na pitanja novinara o tome da ga je jedan dnevni list optužuje, da je prvo želeo pad režima u Crnoj Gori, potom da ga je podržavao, kao i da je hteo samo da se režim oslabi, ali ne i Đukanovićev pad. Premijer Kosova Abdullah Hoti rekao je da ne zna da li će sastanak 28. septembra u Briselu biti i održan, nakon što je Srbija zahtevala da Kosovo izrazi spremnost za sprovođenje sporazuma o uspostavljanju zajednice srpskih opština, prenosi Koha. Hoti je na konferenciji za štampu rekao da je za Kosovo to zatvorena tema. O ZSO se neće razgovarati jer je to tema zatvorena sporazumom iz 2013. godine. Ne znam da li će sastanak biti održan u Briselu, vidjet ćemo narednih dana, ali to ne znači da i dalje ne treba da se radi na unapređenju procesa dijaloga, rekao je Hoti. Umeđu vremenu, Evropska unija je u odgovoru za Prištinsku Kohu rekla da će uskoro objaviti datume sljedećih sastanaka u Briselu. Šef kancelarije Američke korporacije za razvoj i finansije u Beogradu, John Jovanović, danas je u poseti Kosovu, potvrdila je ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji. John će biti u četvrtak u Prištini kako bi unapredio agendu Bele kuće za regionalnu ekonomsku saradnju, navedeno je na Twitteru ambasade. Jovanović je imenovan za šefa kancelarije DFC-a koja je svečano otvorena u Beogradu u prisustvu Trumpovog izaslanika Richarda Grenela i prvog čoveka DFC-a Adama Bolera. Politički analitičar Skeljzen Maljići u komentaru izjave predsednika pokreta samoopredeljenja Aljbina Kurtija da bi on zajedno sa Vjosom Osmani na sledećim izborima sigurno dobio podršku više od 50% birača, izjavio je da je takvo stanje stvari malo verovatno jer su dobri izborni rezultati koji su Kurti i Osmani postigli na prethodnim izborima, takođe i uspeh partija kojima su pripadali, prenosi reporteri. Kako je Maljići rekao, sama Osmani ne bi mogla da donese više od 25.000 glasova pokretu samoopredeljenje. Teško je predvideti koliko će se povećati podrška birača ukoliko Aljbin Kurti i Vjosa Osmani nastupe zajedno na sledećim izborima, mada još nije poznato da li će biti na zajedničkoj listi, ali nezamislivo je da Osmani, koja nije više deo DSK, doprinese izbornoj pobedi samoopredeljenja, napomenuje Maljići. Kosovo planira da kupi vakcinu protiv koronavirusa putem zajma Svetske banke, kaže ministarka Hikmete Bajrami, uz napomenu da će građani Kosova biti među prvima koji će dobiti vakcinu. Razgovarali smo sa Svetskom bankom o veoma važnom projektu u vremenu pandemije.
Ona ima program za kupovinu anti-covid vakcine. Jednom kada se potvrdi, bit ćemo deo programa za kupovinu sredstvima na kredit, ali i među prvim zemljama koje su je kupile. Čak i da imamo sredstvo u budžetu, teško je da vakcinu kupimo sami, rekla je Bajrami za KTV. Prvi jesenji dani donose oblake, sunce i prijatnu temperaturu. U većem delu zemlje sunčano, na jugu posle podne promenljivo oblačno sa kišom ili pljuskovima. Najviša temperatura do 29 stepeni.